Nalazim se u Parizu, dobar dan, dobrodošli u novi video, idemo brzo na room tour da vidite gde se ja ovo nalazim. Posjetit ćemo danas Roland Garros, tako da ostanite uz YouTube kanal Radija Košava. Moje ime je Igor, ako niste, zapratite YouTube kanal Radija Košava, kliknite like ako vam se dopadne ovaj video, a mi krećemo u room tour. Evo, spavaća soba kako izgleda, hotel je stvarno jako, jako lep, nemam uopšte zamerke, ima jedan TV, dobro, spavaća soba, rekao sam vam da sam ovde sa porodicom došao na par dana, malo da kažem, obiđemo Pariz, da odemo malo i do Disneylanda. E sad, što se tiče Disneylanda, ja sam bio ovde gore, možete da pogledate taj video, kliknite, pogledajte video, to je od pre par godina. Evo, ovo je druga spavaća soba, dečija soba, ovde su ulazna vrata, dobro, to neću da vam pokazujem, evo ormari, ovde svašta može nešto da se, da kažem, stavi. Ulazimo u taj kao dnevni boravak, ovde je trpezarijski sto, ovde je onaj kauč, da se malo, evo vidite sve kako to, da kažem, izgleda. Pogledajte gore ove radove, stvarno odradili su hotel, baš mi se onako dopada, boga mi i zakup nije mali. Klopamo u hotelu, frižider nije nešto pun, nešto smo tu, da kažem, kupili, imamo rernu, imamo ovo za pranje sudova mašinu, baš je onako kafe aparat, mnogo mi se sviđa kako izgleda, ventilator i svuda, da, evo je klima, ja nisam nešto ljubitelj ovih klima baš zbog ovoga, ali to u inostranstvu je jako često da se pojavljuju takve klime. Odvojeno je kupatilo, što mi se dopada, evo, lavabo, klozetska šolja, veliko ogledalo da kad stanete možete da se to, da kažem, vidite. Onda imamo kupatilo, ono su odradili stvarno mnogo dobro. Sad ćemo da uđemo ovde da pogledate kako to izgleda. Stvarno je hotel jako lep. Čini mi se da ima, nemojte me držite za reč, 4 zvezdice. Neću da ostavljam u linku, pošto smo platili hotel, nije plaćena sponzorisana reklama. Ovako želeo čisto da vam pokažem room tour. Mi idemo sada brzo do garaže. Pored mene ovde nalazi se Hyatt i Ritz hotel. Zašto je važan i poznat Ritz hotel? Zato što je tu posljednji put boravila princeza Diana 97. godine. Čini mi se 31. augusta, kada je tragično nastradala u tunelu. Taj tunel isto možete da pogledate gore u opisu. Prvo ovde malo po kraju da vam pokažem. Imamo do garaže, idemo onda na Roland Garros. Zašto ste kliknuli na ovaj video? Kao što sam vam rekao, odmah pored mog hotela nalazi se i Hyatt, a sad idemo da vas odvedem do Ritza. Evo kako unutra izgleda, ovde parking za motore, evo kako to izgleda. Op, op. Znam malo da me zgazi ovaj, ali dobro, sporazumili smo se u poslednjem trenutku. Tu je hotel Ritz, jedno tamo gde su ona kola parkirana. S te strane je pokojna princeza, oni su, da li su sad na zadnji izlaz ili na ovaj, nemojte me držati za reč. Ovude je konvoj prošao i uputili su se tamo u onaj tunel. Ovo sve, ovaj ceo plato ovde, to vam je garaža, ispod se nalaze ovog automobili, tu sam ja parkirao da mi bude blizu hotela, tako da idemo sad da vidimo. Toliko je za 24 sata. Sad ću da sam ovdje da bacim karticu. Remove card. Ok. E sad, što se tiče cena, to želim da vam pokažem koliko je cifra. Znači, što se tiče tarife, 15 minuta 1.40. Ceo dan, to sam ja iskoristio, 50.40. Za motore 15 minuta 50 centi i za motore, eto, to je što se tiče toga. Odmah idemo do automobila, nažalost ovaj auto nije moj, ovaj isto nije moj. E sad treba da pronađem auto. To će da bude onako malo
da kažem, zeznuto dok ja tražim auto. Vi ako niste, preuzmite Radio Košava aplikaciju preko sajta, najlakše vam je radiokošava.rs ili otkucajte na Google Play Store-u, Apple Store-u ili Huawei Store-u, u zavisnosti od toga šta, da kažem, imate. To je onaj plac gore veliki što sam vam pričao i rekao. Idemo sada da uzmemo moj auto. Posle lutanja uspeo sam da nađem auto. Garaža ima 5 nivoa ispod. Ja naravno pametan nisam slikao gde sam parkirao. Evo ga autić. Nismo ni mi loši. Mnogo je sparno ovde. To je to. Idemo u kola. Pa onda idemo za Roland Garros. Možda će pročitati tablicu, a možda i neće. Izgleda da nemamo sreće, sad sam pitao, kažu sve je zatvoreno do oktobra, bile su olimpijske igre i jednostavno je to, da kažem sad, nažalost zatvoreno, tako da... To je to, vidimo se sljedećem videoklipu. Ćao!